Dobar dan, da vas najpre sve pozdravim. Ja sam Jasna Janković iz Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. Htela bih da se podsjetim 14. novembra ove godine, kada smo u istoj ovoj sali objavili početak štrajka prosvetnih radnika, ali tog momenta niko se apsolutno nije nadao da ćemo danas, 13. marta, najavljivati veliki protest i da će štrajk još uvek trajati. Ono što jeste šokantno, pored toga što je ovo jedan od najdužih, a možda i najduži štrajk u istoriji srpske prosvete, jeste koliko nikoga ne zanima što je skoro 700 škola u štrajku i skoro 50.000 ljudi. Na razne adrese se jesmo obraćali, ali nažalost nismo dobili odgovore kakve smo zaslužili da dobijemo. Stalo nam se govori o novcu, a mi sve vreme potenciramo da ovaj štrajk nije samo zbog novca, nego zbog sveukupnog stanja u srpskom obrazovanju. Pored ovoga što smo evo spremili na, nažalost, dve i po strane, dakle, sumorne slike srpskog obrazovanja, ja bih želela da kažem da, pored svega ovoga, valjda nije dovoljno sumorno, sve ono što se upravo sada dešava u različitim školama. Mi smo jednostavno sada u situaciji da postanemo taoci različitog shvatanja različitih direktora. Naime, u školama gde će direktori poslušati ministarstvo na taj način što će smanjiti platu 16%, te su valjda škole one koje direktori vole. A one gde će se smanjiti 33%, te su valjda škole gde vas direktori ne vole. Na svu našu sreću, u Srbiji postoje i oni direktori koji neće kršiti zakon i taj papir ste dobili, ja vas molim da ga koliko god možete eksploatišete. Naime, Društvo direktora Škola Srbije obavestilo je ministra Verbića da želi jasne instrukcije u vezi sa oduzimanjem od plate i da ne žele da krše zakon. Valjda će u zemlji Srbiji smeti da se ne krši zakon. Evo vidjet ćemo šta će se dešavati u narednom periodu. Ali nije to dobro. Vidite, neki direktori su već požurili, pa su u Prokuplju, u Priboju i od prvog dela zarada oduzeli određenu svotu novca, jer kako naš narod kaže, uvek imate one koji žele da budu veći katolici od pape, a to se nekako u Srbiji često dešava. Ni to nije dovoljno, nego smo imali slučajeve gimnazije u Kraljevu, Karlovačke gimnazije, Smederevske gimnazije koje ste pratili, a ja bih danas htela da vas obavestim i o novom žarištu, potencijalnom velikom problemu, zbog koga će se možda lakše stići do škole koja će i sledeće izaći na ulicu, jer se radi o Pravno-poslovnoj školi Beograd koja se nalazi u Svetogorskoj ulici, skoro na uglu Takovske i Svetogorske. Naime, ono što se dešava u toj školi jeste nastavak haosa po srpskim školama, jer je tu sa 73 glasa direktorka, naša direktorka, direktorka iz kolektiva, dobila veliku većinu, ali nažalost školski odbor to ne zanima i školski odbor je smatrao da Pravno-poslovnu školu treba da vodi komercijalista iz jedne izdavačke kuće. Upotrebila sam malo pre zamenicu naša, pa sad da objasnim, Pravno-poslovna škola jeste škola u kojoj ja radim, ali ne znam da li to sa ovom pričom ima nekakve ili nikakve veze. Sem što sam vrlo upućena u to što se dešava. Školski odbor je naime 73-23 shvatio kao mogućnost da pokazuje silu. I to je bilo objašnjenje na sednici školskog odbora koje je dao sam predsednik, da su oni rukovodeći organ škole, da oni nisu u obavezi da slušaju glas zaposlenih i ono što je najvažnije da je ovo pravna država i da će se oni boriti da se pravo poštuje. Ja sada ovoga momenta molim da se poštuje razum, s obzirom da ima još vremena da ministar ovu sramnu odluku školskog odbora Pravno-poslovne škole ne potvrdi. Dakle, molim ministra da uradi ono što je radio godinu dana ranije, od početka svog mandata, kad je postao ministar prosvete, a to je da nije do sada nikada potvrdio odluku koja je izglasana protiv kolektiva škole. Pozivam ministra da i dalje bude dosledan i da to uradi u ovom slučaju.
Nažalost, ukoliko se to ne desi, a ja ne mogu prejudicirati šta će se desiti, pravno-poslovna škola će biti sledeći problem o kome ćete pisati i sve detalje o tome, naravno, saznavati. A pošto je blizu, eto, nećete morati da putujete čak do Karlovaca, Smedereva ili Kraljeva, neko to nam je tu baš na stotinak metara. Zašto se taj haos u srpskim školama dešava, o tome možemo da lamentiramo. Ali kome odgovara da se takav haos u srpskim školama dešava, to je već jedno jako ozbiljno pitanje na koje bi Ministarstvo prosvete konačno trebalo da da svoj odgovor. Biću spremna da odgovaram na vaše pitanja.